Pogolema, kaže Kita, cveće je ga nekad manja, nekad veća. Sad će bude maramun, maramun, mun, maramun, maramun, mun, mun. Opa se, nemamo opet masku, dođite da viči kak kreš pokaže jebi ga. Kako se igra ova igrica, jebi ga u dupe. Tako se ne čukam stranci, jebi ga. Odoše sve u kurac, jebi ga. E sad mora se čekamo, će ni isteče maska. Kjeni prebe vatre u kurac. Ako ima neko da nije legende, zapratite me na Trovo, moj kanal je Trubadori, znači trovo.live, Trubadori još jednom. Subscribe na moj Balkan YouTube kanal, Epskolerska poljoprivredna erotika i bacite sub na moj glavni YouTube, LP Fun and Games. I zato ja kažem jebi ga koja je poenta pesme, jebi ga kroz književnu kritiku, mada bi tu neki sad književni kritičar mogao da napiše celu knjigu da je govna danima o tome. Da pinemo malo ladnačku vodicu. Pa šta imam bre, brate Gregore moj? Brat Gregor nam bio na odmor. Uživao čovjek, bilo mu lepo. Jedemo sine, uga da prdnuću ja. Volim ovog krešata koja je lep kad su laki nivoji opustiti mozak, kad nisu mnogo znaju da te iznervira. Čika, kreše bendikute lišće, jebi ga. Pogolema, kaže Kita, cveće je ga nekad manja, nekad veća. Sad će bude maramun, maramun, mun, maramun, maramun, mun, mun. Opa se, nemamo opet masku, dođite da viči kak kreš pokaže jebi ga. Kako se igra ova igrica, jebi ga u dupe. Tako se ne čukam stranci, jebi ga. Odoše sve u kurac, jebi ga. E sad mora se čekamo, će ni isteče maska. Kjeni prebe vatre u kurac. Idemo sine, jedan save point. Znači dobro plivaš brate, ja nažalost ne znam da plivam. Plivam kao stena u vodu, jebi ga. Idemo, sine, sakupili smo i život i to je taj rad. To je taj rad. Da, pozdravimo legende u streamu. To su na Macu, Gregor XD, Master Trubadur, imamo gesta, pozdrav za naša gesta legendu. Neće ga otkrivamo koji je, ali bitno je da mi znamo. Da, nauči se, brate moj. Misliš da li rade ovaj, kako se zove u kurac, ovaj test? PCR test, da se vidi da li pozitivan na COVID ili nije, pošto ima masku, jebi ga, kreš. Crash Bandicoot lisac ili ti skraćeno Kurt lisac ili Kurt lisac. Čekaj, Crash, drugar naš jebi ga. Pa brat, od kad sam se davio u Dunav, više nisam imao želju ni da naučim jebi ga. The Great Gate. Bacite subscribe na moj Balkan YouTube koji se zove Epskolerska poljoprivredna erotika.
lupite subscribe na moj glavni YouTube, LPP Fun & Games, i da se zahvalimo svima za podršku. Živjeli, to je taj rad, friendovi moji, stvarno pokideno jevi ga. Zdravljam vas puno, živim i zdravi bili, i vidimo se, legende moje dragi.